Sada ćemo da odletimo u jednu veoma zanimljivu temu i imat ćemo zanimljiv razgovor sa našim narednim gostom. U narednim minutima razgovaramo sa autorom koji priča o ljubavi, prijateljstvima, nadama, strahovima i tugama. I na taj način podučava kako da u sebi nađete radost, samopouzdanje, razumevanje, saosećanje. O njegovim knjigama i uvek aktuelnoj temi muško-ženskih odnosa ovoga jutra razgovaramo sa piscem Vojislavom Ilićem. Dobro jutro, Vojislave. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Džentlmen sa Twittera, ko ne zna. Poznati kao džentlmen sa Twittera. Vojislave, tokom svog života prešli ste ne baš tako gladak put. Bilo je tu i loših i psihičkih i fizičkih situacija i stanja i uspeli ste da se sami izborite. Da li vas je to vaše stanje poguralo da počnete da u virtualnom svetu pružate neku vrstu pomoći i podrške drugima? Pa tako je. Meni su društvene mreže, prvo su meni bile podrška. Jer recimo, eto, kada sam imao neke zdravstvene probleme, ja sam otvorio Twitter, krenuo sam da pišem, bez da bilo ko zna šta mi se dešava. Prosto to je bilo neka, kažem, ono, moj mir, mesto mog mira. Drago mi je da čujemo i ovu drugu stranu, pošto uvijek nešto kritikujemo društvene mreže, da čujemo malo i ovu lepšu stranu. Mislim, nažalost, danas su društvene mreže više, kažemo, negativne, ali nekad su bili i imali tu neku lepu pozitivnu stranu koja je meni pomogla. A onda sam kasnije shvatio da koliko su meni pomogle, hajde ja na neki način pomognem isto tako nekim drugim ljudima, jer zaista mnogo je mladih ljudi, stari kako god, kojima je potreba nekad razgovor, potreba neki savjet, a nemaju kome da se obrati. Ne pričaju sa roditeljima toliko otvoreno, ne pričaju sa prijateljima, kriju te neke svoje probleme, a opet lakše mi da se nekom strancu tamo na društvenoj mreži otvori da kažu šta ih sve muči. Pomažete kroz društvene mreže, ali pomažete i kroz knjige. Koju tematiku birate za taj svoj poduhvat? Tako je, pa sad sam najviše fokusiran na te neke partnerske odnose, zato što ponavljam, mnogo je ljudi koji, kada su pitanju partnerske odnose, odnosno ljubav, ne znaju kako da se otvore, ne znaju kako da pokažu emocije. Sramota ih je da pričaju s roditeljima, sramota ih je da, ne znam, od stručnih lica. Te su mi nekog koučevi, tu neka sredina svega toga gde mogu da se otvore i da, eto, rade sa nama. Eto, moja prethodna knjiga Žena sa Beris je trenutno... Evo je kod mene. Evo je. Žena sa Beris. Tako je. Da, kojom tematikom se konkretno... Ovdje su savjeti na, evo, koliko strana, 90 strana da se saberemo. Tako je, dakle, prosto sam napravio taj neki priručnik koji će pomoći i ženama, ali i muškarcima, naravno, jer tematike jesu toksični odnosi, manipulacije i koliko vidim po uticima čitalaca, zaista pomaže. Jer nisam želeo da napišu neku knjigu koju će imati 200-300 strana, jer kada neko ima neki problem, on želi sažeto. Svedi na vest, što se kaže, da odmah da shvatimo. Kako može, Vojislav, u 5 minuta spasimo manipulatore i to je to današnji život. A iz ove knjige mogu da izvuku poruke dame, a mogu i naši dragi muškarci? Tako je, pa mislim, manipulatori su žene i muškarci. Ja manipulator ne delim na polove, na uzraste, prosto kada neko manipuliše, manipuliše. I što se tiče tih nekih poruka iz knjige, mogu da se pohvalim da je do sada nekih 100-tinjak žena sigurno tetoviralo taj neki citat koji je najpoznatiji iz te knjige. Da, a znam koji je... A to je jedan život imaš, jedno sebi imaš. Evo, upravo sam ga i pronašla. To je. To je taj citat koji mnogi tetoviraju, pa čak se i desi da recimo tetoviraju da ne znaju da je moje, pa mi onda, ne znam, šalju kao joj nisam znala. Tako da, to je ta neka poruka knjige. 3 knjige za sada. Da li je teže napisati prvu knjigu ili drugu, treću? Ili ima tematike i za 4. i narednu? Koliko ima tematike u ovom našem svakodnevnom životu i među ljudskim odnosima? Tematike ima uvek. Pa prva knjiga uvek naravno najteža jer treba čovjek da se oslobodi. I da opet sebi onako u glavi preseče da će to neko da čita. Kao ti pišeš da će neko pročitati, jer to ima ti kod sebe na polici. Ali isto tako, ta prva knjiga se nekako kao da se baca u vodu, jer nikad nismo zadovoljni nečim prvim. Ako naravno sazramo vremenom i učimo neke stvari i sve više pišemo, te neke prve... Dobro, to je onda lepa svedočanstvo koliko smo napredovali. Slažem se. Ali treba da posmatrate i te prve korake kao... odnosno tu smo ušli u rast i razvoj, tako da treba biti zahvala na tim prvim koracima. Jer sada vi ste u svakodnevnom kontaktu sa svojim pratiocima. Na šta se najčešće žale dame, a šta im nedostaje? Pa svima nedostaje ljubav, ali se tako ponašaju kao da ne žele. I na šta se žale? Pa najviše se žale na oženjene muškarce koji, eto, nikako dostave svoje žene. Aha, da, dobro. Mislim, stvarno to je tako tragedija, poprilično, jer kako ne ostavi ženu zbog mene. Tako da to je broj jedan ovaj problem na društvenim mrežama. Ali dobro, što da se radi. Ali pored tih koje... I to je život, ja. To je život i ljubavnici i ljubavnici. Ali u svakom slučaju, pored njih, dakle, mnogi se, kažem, žale na tu ljubav koja im treba. Dakle, pažnja. I ne samo žene, nego i muškarci koji, eto... E, baš dođe pitam, na šta se žale onda oženjeni muškarci, ako ima i neoženjeni? Da, i neoženjeni. Da, da li i oženjeni muškarcima fali pažnja, pa im treba i devojka? Ne, njima ne fali pažnja. Zašto birati? Zašto imati samo jedno? Ne, evo, da kažem, na što se žale muškarci baš. Njima fali ovaj timoženja, fali vreme samo. Treba uklopiti ženu, djecu i ljubavnicu, pa malo je to. Malo, ali ovo je okej, sve to za ljude. Fali im tolerantna žena. Da, tolerantna, mislim. Drage žene, budite malo tolerantni. Šalimo se malo, ali da, generalno mislim da delimo to ženski i muški problemi, ali možda su problemi zapravo negde i isti. Da svi težimo ka nekoj ljubavi, ka pažnji, nevezano na pol, status. Tako je. Znači, fali možda te topline između ljudi u tom kontaktu. Fali topline, fali empatije. Dakle, to smo i sami koliko puta vidjeli neke primere gde danas na društvenim mrežama, tačno vidimo da fali to. Dakle, ta empatija smo sveli smo na lajkove. Dakle, maksimum lajkujem, šerujem i to je moja empatija, bez neke dubine, bez da ti pitaš tu osobu, izvini, ali šta ti? Da mogu ti pomoći, daj malo da porazgovaramo o svemu. Ne, nego jednostavno, ajde, lakše mi da lajkujem i... Ali imam utisak da nekim ljudima, kada pričam sa slobodnim prijateljicama, koje bi volele da postanu zauzete, kao da današnjim muškarcima čak ni ne treba dalje kontakt od tog virtualnog. Da se potpuno zadovolje tom nekom online vezom, odnosno dopisivanjem, tim lajkovanjem, kao malo se javiš, tu sam, ali uopšte ne žude da se uživo nešto desi. Je li to isto možda problem današnjice? Jeste problem zato što opet to dokazuje neku emocionalnu sakaćenost svih nas. Pa čak ajde ne pričam samo o partnerskim odnosima, prijateljski odnos. Nam je lakše postalo da pošaljemo poruku kako ti je prošao dan, ne znam, smajlići neki, nego da se vidimo, da sednemo, da ljudi da razgovaramo, da se družimo. Koliko i dođe do nesporazuma zbog svih tih emotikona, pisane komunikacije, drugačije kada se s nekim oči u oči gledamo, pa prosto neka reč ima drugačije značenje uz određenu mimiku, pogled, osmeh i tako dalje. Koliko i tu dolazi do nesporazuma? Meni se recimo dešavalo da ako ne pošaljem smajlić u poruci, žurim, radim nešto, to si ljut. Aha, naravno. A gde je tek onaj sin? Pa to mi... Još ako potraje svim 10-15 minuta, onda je već gotova razvod braka. E, a sad, šta je savremeno doba donelo da je bolje u odnosima između muškaraca i žena, na primjer, ako posmatramo period od pre nekih 20 godina? Sigurno je nešto i bolje donelo. Jeste. Pa jeste, jer daje nam upravo tu mogućnost da dođemo do nekih osoba do koje možda nikad ne bismo došli. Dakle, je lakša komunikacija. Pišeš Brad Pittu, na primjer. Tako, javite se Brad Pittu i ko zna, možda se Brad Pittu. Pa dobro, da, možda se negde lakše da u taj prvi kontakt lakše uspostaviti komunikaciju, pa sad gde odvede ta komunikacija. Pa tako, jer dalje postoje ti muškarci pa i žene koji su poprilično stidljivi i koji ne znaju kako da naprave taj prvi korak. Ovako, društvene mreže, tu smo svi šta želimo da budemo. Lepi, zgodni i pametni, svi možemo da pošaljemo iste poruke, pa... gde prođe. Ali da kažemo da je ta nekad bolja strana svega toga što imamo šansu da dođemo do neke osobe, da se predstavimo na neki način i opet da pogledamo njen profil, kogod on bio, ne znam da li je realan ili malo, kažemo, to više podignuto neki viši nivo, ali da je upoznamo na neki način. Dakle, imaš neku osnovu, vidiš gde je živio, dakle, kako je, gde se kreće, šta voli, pa nešto primenite od toga da kada je upoznato u život, da bude vam lakši kontakt. Postoje i aplikacije za upoznavanje, da, to je isto sve legitimno, regularno, bez nekih predrasuda, jel da? Pa tako, ali ne očekuju ljudi previše na tim aplikacijama jer... Pa znate što ima ona rečenica, dvoje su se tako upoznali, tako da znam i te lepe primere. Ima, slažem se, naravno. Vojislave, knjiga Žena sa Beris u mojim rukama, tu su još i dve, da li će biti i četvrta? Četvrta, Zdravlje Bože, izlazi u septembru. To lepo. I zvaće se 365 emocija. Tako smo osmislili knjigu, će biti zapravo svaki moj aforizam, odnosno citat za dan. Biće lepi citata, pesama, dakle onako prave neke emocije za celu godinu. Novog materijala za tetovaže. Novog, dakle imat ćete tetovaže da se tetovirate i vi i vaše mami, svi onako porodični. Pričali smo danas i o tetovažama, a drago mi je da pričamo i o ovako važnim međuljudskim odnosima. Kako ne, to je uvijek zanimljiva tema, da. Samo me zanima još, evo, za kraj, da li se za podršku i tu neku virtualnu pomoć više obraćaju mladi ljudi ili ovi preko 30? Mislim, i mi smo mladi preko 30, ali malo manje mladi. Dakle, mi mladi preko 30 i mi se obraćamo najviše, zato što mlade ne zanima nešto previše puno da rade na sebi, već mladi. Pa i mi smo bili mladi. Kasnije to dođe. Kasnije to dođe tamo gde treba, tako da više ti stari koji su razočarani u ljubav, razočarani su to što su verovali, a nije bilo ono pravo, tako da to najviše ono. Je li teško vratiti veru u ljubav? Pa nekima da, nekima ne, ali treba verovati u ljubav jer ona postoji i ona jeste suština i smisla života. Tako je, pokretač svega. Hvala mnogo. Završimo sa ovom rečenicom. Opet lep zaključak. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program.